Počnite dan sa dobrim odlukama. Izuzetan ukus. Jednostavan način pripreme. Smršajte za dve nedelje. Započnite vaš dan zdravo. Mršavite i uživajte u sjajnom ukusu prave zelene kafe. Uz samo jednu šolju dnevno, pre doručka, zelena kafa za mršavljenje provereno smanjuje telesnu težinu, obim struka i poboljšava oblikovanje tela, brzo, efikasno i bez gladovanja. Jedina prava, hemijski i klinički ispitana, zelena kafa za mršavljenje je 100% zdrava, a njeno uspešno dejstvo potvrđuje preko 500.000 zadovoljnih korisnika. Popust 20%. Pozovite odmah 011-322-8858 ili www.iakcija.com. Poručite odmah. Počnite dan sa dobrim odlukama. Izuzetan ukus. Jednostavan način pripreme. Smršajte za dve nedelje.